Mislim da bi trebalo vremena i vremena da se i para, donacija i svega da se sve to dovede pa ja obisno, prvom. Ja obisno poručim mojim Srbima ili pravoslavcima da se odreku cigarete i daju svetinji. Sve što je rekli. Bravo. Ajde dana, slušači. Dajte reći. Zlatni manastire. I otac i ojlo tako kaže. Jedan Beograd, kad sam samo jedan dan ne pušim. 40 tona cigarete. Da. Samo da jedan dan ne puši pa da vidite kako bi to bili sredi. Samo vam mogu reći. Da, ja ništa nisam uštedila od sad ne pušim. Nije baš da ne marno. Sve sam mislila da hvala. Ono mi je odreku što je. Zato ono kaže ovaj, kaj ne daj Bože da se Srbi složi. Da. Ovaj, nismo složni. Ni da bi ovo prijatno. Pa dobro, hvala Boga, ali eto koliko toliko pomaže država, malo vernici, tako, podiže se manastir. Ovo što se radi u crkvi, došla je. Hvala onima koji se začuli ovoliko. Vernici, tako, ljudi, radi, Sveti Sava to polako podiže. Ja ne znam. Mi se trudimo, eto koliko moguće. Podržavamo tu. Činimo molitve, imamo, hvala Bogu, svaki dan liturgije, da Bog daje snagu. Svaki dan služimo svetu liturgiju, sve ne daje Bože neke bolesti, tako i neku putovanja, tako da mora, ne znam se, da nas spriječi to, a inače imamo snage, vaše imena koje ostavite ovde, redovno se pominju, samo nemoj neke krstene da ostavljaju. Ili koji nisu krstene pravo, pravo se ne redi, ili imaju koji nisu pravo slavni. Ovdje ne znam. Ima. Može da se crkva moli ako nije kršten, posle ne zgore bude. Nije kršteni, ali mešan. Kako to mora? Gospod kad je pravio crkvu nije rekao da bude izmešana, nego jednu svetu sabor na apostolsku crkvu. 33. godine su pitali da smo nešto. Pa čučaj, nema to sad ko pita i ko ne pita, a sad da prihvatite pravoslavlje ako ćete da... Može biti crkveni ljudi. Ako će se spašavati? Ja znam gdje smo je dobro. Ja bi se sadim svaki dan sa ženom. Ja sam se krstila od 60 godina, sad imam 60 godina. Jedna snaja Ukrajinka, druga Kolumbijanka i onda... Aj, dobro, ili Ukrajina se ima pravoslava? Ne veze da li si Grk, Rumun, ali bitno je smo pravoslava. Mi je Gospod rekao, mi sve tu samo, da? Što ne ispraviš to? Evo da vidi, pa malo da uzmeš Vladiku Nikolaja, lovo da ti je svetim, ti taj umalak ste pred duhove. Pa dobro, slava Bogu, vidi. Ne znam kako god hoćete, ali tako Gospod je rekao, samo upravo sve je to pravoslavlje i kroz to sve. Nema tu. Papa je drugi Juda. On gradi sebe da je jednak Bogu. I ne može njegova crkva da bude kako treba. A kad je Stepinca proglasio za sveca. Da. A taj je najviše zaklo Srba u Jasenovcu. Ne, jel' tako? Još mnogo stvari. Dosta nam je više Jasenovca, gdje se Srbi dva pravaca. Onoga iz Bradine gore i što je da. Pa ne samo, oni su, pazi, najviše su frate, ne li, ovi sve te... Još više nego. Da, da. Frate, više nego narod. Anijeli su i svom narodu i da bi mogli. Pa tako, ali nemaju oni nikako duhovnu silinu, znaš, evo. Baš se to ovdje desilo u Šidu, isto ima, ova sestra kaže, ima i mješoviti, pa ne znam, njemu je majka bila katolikinja, pa kad se udala za tatu, prešla u pravoslavnu veru, ali ujači su ostali katolici. I sad mu umro jedan ujak, on otišao na sahranu i on mene pita, kaže, da li da idem? Ja kažem, ako mene pitaš, nemoj da ideš, znači ti tamo kad nema pravoslavnog popa, što imaš. Pa ujak me ono, pa ti ako misliš da trebaš da ideš, ti idem. On ode tamo i on sad nosio taj venac ili krst među prvim, a išao frata i tako, s vremena vreme pršio onom njihovom vodicom. A oni vodu sole, jer nemaju blaga duha svetog pa im se ukvari. I sad on tako, kako je propio vodom, njem upane u oko. I morao ići doktor, tako stavio mu flaster. Kaže, dobro si ti ne rekao da ja ne idem tamo.
me pita. A oni vidite kada sveći vode, oni ovaj sole i kažu voda i sve izvor života i kao sjediniju se. Nemaju blagoda Duha Svetoga, a mi ništa ne solimo. Vidite koliko sam ja prlja, pa opet Duh Sveti ide kroz mene. Ja sam ovdje najprljaviji među vama. Niste. Najgrešniji. Nemoj to opće tako. Najgrešniji sam. Nemoj to opće. Pa kako prljava je duša ko hoće. A vidite kako Bog to opet, ali ja ispovedam pravoslavnu veru. I zbog moje veroispovesti toga Duh Sveti kako to kroz ovakvu zarđalu žicu sprovodi blagoda Duha Sveta. I sve to što radite, radite za pravo. I to, ovo dobro znajte da smo zadnja vremena, ja sam vam najbolje mjerila. Jer kad je crkva spala da ja služim, znajte da je zadnja vremena. Razumijete? Ne treba vam, bolje vam mjerilo ne treba. Da ne falite sami. Nema tu. Tako da, eto, to vam je ovaj... Da se spremate za ovaj prolaz, vidite, još je malo, ko zna, 2013. ćemo i pregurati, da vidite. Sprema se opet se neki rad sprema protiv pravoslavlja, razumijete? Da. Ovo je, vidite kako se to dešava, ovo je neko, samo primjer je da se oni malo oporave. Pripreme, jeste, i oni neće oni ostati da nas ponovo ne bombarduju. Da nas ne napadnu ili nešto, da nam neko će nam zlo naneti. A ja kad sam išao i tako, vidim da je naišlo veliko zlo na nas, pravoslavni narod, srpski. Pa pitam je velike duhovnike, kažem, oci, šta će ovo biti s nama? Oni kažu ovako, ako se srpski narod ne pokaje, svi ćemo propasti. Neće niko da posti, neće ti čitamo psaltir. I najče kaže, kad bi uzeli pravoslavci, naši Srbi, da čitaju psaltir, kaže, i da postoje, kaže, Bog bi uredio takvu državu, dao nam pobožnu vlast, sve bi kaj Gospod to uredio. Ali eto, mi smo slabi, ne možemo se pokrenemo. Malo nas je koji postimo. Malo. I tako Gospod će dopustiti da propadnemo i mi sa njima. Ovi koji, vidite koliko samo urade abortusa u jednom Beogradu. Pa ne daj Bože ove pedare sad. Što štjeloše da je registruju tamo, da im dozvole da se šete, još da i to dozvoli smo, propadao smo totalno. To je strašno. Vidite koliko je to opasno. Daj menjamo sebe, mora sebe da menjamo. Prvo ga krenemo sebe. Da očistimo našu baštu, našu dušu, pa će Bog urediti okolo dalje. Nego mi gledamo tuđe na naše ništa. Ma slabo to, nema. Tako to, pa ne mora... Nisu im dali. Znaš kako, vaspitanje prvo, najveći nivo vaspitanja ide iz porodice. A vidite, danas je to mnogo zamrlo u našoj, pogotovo u pravoslavlje zamrlo. A danas deca vode porodice i kuću, Bože sačuvaj, eto šta se znam. Ja znam kad sam bio u mojoj porodici, deda, kad uđe u kuću, svi mora da ustanem. Ljubila se dede ruka čoveč. To bila zadruga dece, to bilo se, moralo se, znalo se ko. Kad neko dođe u goste, on sam očima pokaže, u ćošak te nabiješ, ne smiješ da se javiš. A šta sad deca radi? Prvo za trpe zidu radnici, pa onda stariji, pa deca. A zato sad vidite, ne možemo na svakom ćošku narkoma, razumiješ, kriminal. A to sve iz porodice izašla. Ljubi ga majka. I eto kad tako, ljubi ga majka i ode, a? Pa da. I on ode, posle tuče majku. E onda posle, joj, oče mene, moj sin tuče. Pa ti si mu dozvolila da te tuče, brate, sve smo dala životu. Da se rodila petero djece, ne bi te tuče. Ali, neće, niste da rađete, ne vredi. Jedno ili dvoje. Samo mi Srbi gladnemo se učin da se hranimo. Iskorenit ćemo se. Pa evo ti vidi kako, jedno muslimani kako se u Bosni množi. Evo Šiptari što radi. A kad gaješ Srbi, najrodi djete, pa kaj, nemamo se učin da ga ranim. Prvo će kuću, kompjuter pa djete. Pa gdje to će? I on bude narkoman. Šta ga briga sve mu određeno. Razumeš? Nema da se muči. Molim? Morate da znate da ovi, kad djecu rađaju, oni njima pomažu. A šta nama, moja čerka ima četvora djeca, to da vam kažem. Ja imam dvoje. A svi će oni opstati, šta misli sad? Pa opstat će, ali država treba da pomaže nas malo, a ne daju im ni da rade. Mi treba da se borimo, ne tražimo svoja prava, vidite, evo. Ja sad ovo omladinu kad kažem, ajde, evo ova omladina, niko nije završio fakultet.
ostalo mu 2-3 ispita, niti je tam ni vam, izgubio to vreme, razlijenio se, propio se, propušio ili ne znam šta, ima neku tam devojku, ljubavnicu, Bože, niti mu je žena, ni djevojka, ni on ne zna šta mu je jednikom. I gubi vreme. Eto, gdje gubim? I na kraju dođe, prodaje tamo papir na pijaci. I kako onda nemamo ljude, nemamo dobar stručan kadar da ode tamo, da on bude neki predsjednik, da bude šef, da bude neki poslanik, onda ćemo da nam da, da nam pomogne. A da smo pre 30 godina da ste nas ovako okupljali, slušaj se, nismo mi vas ni sad okupili, nego je vaša duša počela da straži živog Boga. Razumete? I onda, vi ste mene našli ovdje ko već ne ja vas. Razumeš? Pa slušaj, zato što nije 50-70 godina ti je vlato komunizam, sestro, šta očekuješ, razumeš? Ali evo koliko imamo, kako je prošao komunizam, popis u crkve prazni. Ja sam bio u Republici Srpskoj kad je bio tamo rat. Sad Republika Srpska, bivša Bosna. Kad je počeo rat, to je red bio ispred crkve. Nema, uđu u crkvu. Kako stade rat? Razne crkve. Znači opet Gospod mora da dopusti neki rat, neko stradanje da bi napunio crkvu. Kako je Beograd bio složen kad je bombardovanje, delio su parče hleba. Jel se sećate, ajde. Kad je bilo bombardovanje Srbija, onda su svi bili braća. Delili su što su imali. Kako stade bombardovanje, sad ne mogu da se vide. Pa nemoj, da su smiješni. Pa nije problem u nama, viš da je problem u nama. Nećemo da, a Gospod kaže, ako ne ljubimo jedan drugoga, koga vidimo, kako ćemo ljubiti Boga kog ne vidimo? To je prva zapovest. Dobro, eto tako, vi se žurite, polako. Molite se Boga, čitajte psaltir, postite, molite se Boga. Ovaj se rod, vidi kako kaže Sveti Oci, kaže, ako cijela vaseljena, kada je crkva da moli se za vas, ako vi ne pokrećete sebe, teško je, teško to ide. Razumete? A vidite, kad bure koje ne zadno, ne možeš vodu na sud. Znači, mora prvo da mu damo zadno dno, da ima lepo podlogu i onda, e tako. Kad i vi pokrenete sebe, da očistite vaše duše, da ima deda se izlije blagoda Duha Svetoga. Mi pokrećemo Duh Sveti, ali kako? Na prljavu dušu Duh Sveti, u prljavom telu Duh Sveti neće da obitava. Zato imamo ispovijest. Redko ko će da se ispovedi. Kad dođu pred sveštenika, kaže, si grešan, grešan sam. A gdje je ono, od 7. godine kad kreneš, gdje su radi ovo, su radi ovo, su radi ovo, pa i to greh. Pa sve je greh, brak. Ako treba to izbaciti iz naše duše i tela, očistiti to. Pa jeste, s pokajanjem. I ne grešiti više tako. Tako mene ovi kad me vide u manastiru kažu, Bože dragi, kako mlad čovjek, šta je on toliko zgrešio, pa sad mora da živi u manastiru. A ja kažem, nema šta nisam. Nije razlog sad da je pokrijan svoje grehe. Bog je došao zbog nas grešnika, nije došao zbog pravednika. Tako da, nije mene sramota što sam ja grešnik, ali sad me sramota što grešim pod ovom rizom, to me sramota. Evo, više nas napada nego vas. I sad ako ne znam se borimo, potonu smo, gotovo. Borimo se. Ne dajte veru za večer, kako kažem, a? Šta ste rekli, izvinite, nisam čuo. Ne dajte veru za večer. To znam. Da, to je stara poslovica. Pa jeste, ali. Mi smo se toliko raslabili, malo te ne da smo i dali. Sad ovi kad počnu da udaraju žigove, da ne žigisu, još će malo to početi. Pa mi kad budemo gladni, pa ćemo reći, Bog će oprostiti da ja imam, da jedem, pa neće mi to uzeti za greh. A neće nas to opravdati pred Gospodom. A Otac tada je ovako govorio, kaj čuvajte svoja semena. Znači, seme od pasulja, od graška, od kukuruza. Vidite, sad niko ne sije domaći kukuruz. A gdje ćete nabaviti seme sutra? Kako ćete posijati? Kupujemo kinetsku belu. A? Kupujemo kinetsku belu. Pa kupujemo, jeste kad nećemo mi da zasadimo ovdje. Neće Srbi da kopaju. Zato što majke imaju po jednog sina i onda mu kupi onaj Suzuki Kawasaki i da mu goriva i onda se viće vrum, vrum.
A neće da se vatimo tike. I onda ostavi glavu na banderi. I onda, joj Bože, šta mi ga uze? A ti si mu dala ubistvo, čovjek. Onda nijedna bandera do Sremske Mitrovice ne vera da obstane. Sve ovi smo, ako je nije s motora, onda je sa koma. Sve klinci. Možda se čuvaju po 200 na sat voze. Ne mereš ostati. Nijedna bandera nema čita. Ili je nageta, ili je nema nikad. To se više ovako podrezano dozve. Potkinuli je. Bože, sačuvaj. A kaže, Bože, što mi ga uzeli? A ti si mu kupio to. Nije Bog mu kupio. Pa to je tako. I onda stavio barjak na kuću i ceo život ga ne skira. A da imao sve četiri za cijel, pa opet nešto ostalo, jel? Jedan, gotovo, ovdje. A na jedinice se oće, mi kad smo bili tamo u ratu, najviše su jedinci ginuli. Tam gdje ima 7-8 braća, neće ga nemeti, gdje ništa. A jedinci ih to nema, kako skruško. Bože sa čuva. A ja znam koji su prošli rat, pa kad se rat završi, on pogne u saobraćaju. Bože dragi, kaj da li moguće. Prođe ratište, a u saobraćaju opet strani. Pa, iskušenja, vidite, ali nema tu, nema molitve, nema pokajanje. Pa se to dešava. Ko zna, majke možda imala abortuse, a nisu ispovedile, nisu okajale, pa Bova deca živa stradaju. To je najveći problem, abortuse. To je ubistvo. A redko, ja mislim, sad ne prozivam ja vas, ali redko ko da nije uradio. Ja mislim da je Beško škola, naša spitala dan. A Sveti Vasilije Veliki kaže, za jedan abortus 7 godina ne prilazka svetoj čaši da se živi u pokajanju. A ja sam imao majke koje su spojale po 30 abortusa. Pa kako majko to dozvoli da kada je muž bio pijano? Pa ako on bio pijano, nisi ti jedna ti manje. A ti vidiš kako se to dešava? I sad 30 godina, 30 po 7 godina, 210 godina, neće ni živ toliko kod da je gavron jedna ti moja. Kako ćemo to da ispravimo sad, neće stići ni to. Bože sačuvaj. E tako. Mnogo ima toga danas i mnogo. I ovo sad, to je sve sodomski greš. Sad ovo muško loštvo, to je Sodomija. Sodoma i Gomora je bila. A vidi kad je Gospod stila pošeti Sodom i Gomoru, on je rekao ovako, kaže, nije rekao ako nađem 2000 ili 2 miliona ljudi, pošteti ću taj graj. Neko kaže, ako nađem 3 pravednika, pošteti ću taj graj. Evo vidite. A sad kad uđeš u ove gradove, aj nađi kojeg pravednika. Sve će to otići propast. Samo kada se Gospod... Kad razgnjevimo... Nije Badava tri sveta trojica. Aj? Nije Badava tri sveta trojica. Pa nije. Eto, tako je, hajde. Da vas ja više ne cedim. Ne vas slušao danima. Dosta. Jedino u Čirilovu. Da imate. Bolje vam je čitate Žitije sveti. Oni su to je provereno, utemeljeno. Ja sam vam nestabila, nemojte uvijek, Krista se ugledajte, nemojte u mene. Izitije svetih otaca čitate, mnogo lepi poukajni. Da vidite kako ima, kako sveti oci branili veru, kako se borili za veru i kako su stradali kroz veru. Da je najveće merilo, samo Izitije sveti. Vladiku Nikolajeva ili Miroviće, on mnogo govori, i o molitvi, i o pokajanju, i o svemu. I o Savi Kuloji, i o Svetom Savi, a njima se može. I on je mnogo izučan. Znači, Sveti Sava se najviše borio protiv jeresi. Zato ga Bog tako proslavio. On se protiv Latina borio. Pa da, razumijem da. Na sami zmočaju. Tako. Dobro. Ne Bog ne pomoć. Ne dajte se. Ako ostanete pravoslavci, spašite se. Mi se ne dam, ali ovi što ostaju iza nas, ne znam kako će. Aj, pa da prenesemo na njih, šta? A prenosimo koliko može. S kolena na koleno. Trebalo bi od oca na sina. Ali sad izgledamo ona od sa djeda na unuka. Pa sad, kako gde? Ima još porodica koja žive blagočestiva, nije baš, ali ima i djera slabljena.
Ja znam mnogo porodica gdje se poste, svi postaju srede i petak. I čak poste i ponedjeljak. I to cele porodice, imam tih poputa. Postili smo mi posle rata, kad se rodio i svaki dan. Oče, možete nešto da vam kažete malo na temu ovih građanskih i crkvenih brakova? Pošto je to ovako dosta aktualno, ima građanskih, a crkvenih ne postoje. To, u slučaju, građanski brak nije brak, to je samo registracija. Venčanje u crkvi je brak. Tako, to si dobro pomenuo, ja ako nije venčan u crkvi, ne češće, nego ima godina dana. Znate koliko sam se duhovno uzdigao, kako sam to uveo. Imali smo takva iskušenja. Kad dođe ovde, kaje se, a mi razrešimo ga, pričestiš ga, tu abortus i nevenčan, svašta nešto ima, razumeš me. I ja se uzimam, a moj vrat tanak, a Gospod kaže, nemojte uzmati bremena kojeg ne možete nositi. Boga mi, ja sad sve vraćam od čaše, pušače, nevenčan, sve od čaše dalje. Ne posti sve postove, nema pričešća. Tako to hoće. Postio sam jednu nedelju, pretrguo si se. Nema tako što. Da viš kako mi je lako sam. Oni plaću tamo, stano mi da plaćete. A oni odu pa se pričeste u drugu crkvu i posla zove bolestan. Kaj, ti sme prokleo, a te nisam prokleo. To ti je lekcija da znaš. Nema to. E, može da se jede u subotu meso, u nedelju da se pričestuješ. Pa kako to, pa to su... To nikad nije bilo u pravoslavnici, to tako. Da vam kažem, to samo i retici rade. Moji su roditelji postili, a i ribu nikada nisu jeli u vreme posta. Nikada. A što, kako sad može da jedeš mese da se pričeš? Znam od svojih 5 godina da su našoj kući postila, nikad riba posna nije bila kod nas. Čim ima krvi, riba nije posna. Riba je posna, samo kad hoćeš u veliku, kako da ne, riba je blagoslovena i može da se jede u vreme posta, ali ne bi trebalo u vaskršnjem postu da se jede u gospodinskom postu, po kanonu naše crkve, riba se ne jede vaskršnji gospodinski post, a i ne jede se ove druge postove kad hoće da se pričesti. Znači kad treba da se sedimo sa Gospodom, mi strogo na vodi. I to 7 dana na vodi. Da. Iako je post, iako nije post. Ja ne mogu to da dozvolim. Znaš koliko sam ja vratio od pričešća, kaže, imam blagoslov duhovnika da se pričešćem svaku nedelju. Idi kod njega. Ne mere on blagoslovat meni šta, preko tebe šta će ja da radim. Ti imaš za svog duhovnika blagoslov, ja od mog duhovnika nemam blagoslov da to radim. I vidite kakvi to problem izlaze. Ja sam počeo za svog duhovnika. Razumeš? Ja blagoslov mog duhovnika nemam da pričešćem. Ja imam jedno pitanje, pošto me je tako zanimno, to poslije nama popularno, ovo što se priča o zaveštanju organa, kao što crkva gleda na to koje je stavljeno. Pa to nije, to je nešto sam počelo na Lotarija, ali pazi, mi kad živimo hrišćanski, nama ne bi ovo što to treba. Kako mi, ja nemam ni socijalno osiguranje, nemam ništa, pa živim. Važi, ajde nam vratit ću. Ja nikakav lek ne pijem sa stavljeno. Nijedno lek, nikad nisam popio lek, iako me boli glava ili nešto, ja čaj, molitva, bilje i tako. Ja budem bolestan, ne kažem da ne, imam bilje, ništa ovako nešto zvinija, bude prehlada, bude neka griba, virus, tako ne iđe, ali nikad nisam popio, nije pervex, ništa. Jedem bijeli luk, a sam prehlađen, pijem čajevi, imam tamo bilje, idem bilje na apoteku, uzmem i lečim se bilje. I molitvom, čitam psaltir, Davidove psalame, Bogorodičnu molitvu, svetitelja kojeg slavite, pomolite se njemu. I od toga da viš kako ozdraviš. Ali mi bez molitva ćemo da ozdravimo i da bez posta. Onaj ko posti, on ne traži lekare. Ali on je onako kako crkva kaže, neko nama odgovara. Kad dođe vaskršni post 7 nedelja, ako isposti, on se preporodi. Evo nama dolaze ova dečica, sada mladina, oni imaju psihičke probleme, imaju leukemiju, rak krvi. Razumeš? Svi koji dođu kod nas da žive, oni ozdravljaju. A što? Nema mi ništa tu posebno, sve molitve i bitna ishrana. Ako mi jedemo bilje. I ponekad ribu. Znači, non stop smo na bilje. Evo, oni se oporavljaju, samo tako. Kogodovo će ja prihvati, posluša, on se leči. Ja sam u Feneku imao
Njena devojčica je došla kod mene sa 22 godine. Ona se lečila u Lazi Lazareviću. Ovako je pila šaku lekova. Jadna ne bila, ne drogiraj se, šta će ti to? Ubistvo ti to. I ona počela da čita psaltir, da postoji, pa se ispovedla, pa mi pročitamo neku molitvu. Što je sad rodila troje dece. Udala se to samo tako. Ali ne, vama je teško poslušati. Kajma, postoji 7 nedelja, pa pusti onog popa šta on priča tamo, daj mi. On budalasa, kaže, tako to, uđeš. Pa ja ne mogu da izdržim, kaže. Treba krmet me jest. A zato i bolijem od leukemije. Znači, meso izaziva mnogo velike bolesti. Prvo, u mesu imate adrenalin, kad se svinja ili bilo šta kolje, ovca, zec, ona se uplaši, to meso poprimi, taj strah, nitom, jel tako? Evo, pitajte doktore. I onda vi to unosite u vaš organizam. I kad non stop jedete meso, vi se razbolite, postajete nervozni, besni, kao pas. Razumeš, svi ove životinje koje su mesoždare, one su agresivne. Tako i čovjek koji jede meso, on je agresivan. A čovjek koji jede bilje, on je smiren. On je pun neke ljubave. Znaš, iako ga ti napadneš, on je miroljubiv, on nije agresivan prema tebi. A ovaj koji jede meso, on je agresivan. Jedva čeka da samo da mu daš povoda da se bije s tobom. Razumeš? Ja tako to bio. Još u vreme posta, čovječe, kad se jede meso, Bože, sačuvaj. To sačuvaj. Sačuvajte Bože, to uopšte nije zdravo. Vidite, kad je Bog stvarao čovjeka, on je stvorio kao bijelja, da nije mesoždare, uopšte. U rajskom vrtu se ništa zahvalo nije. Ja ne znam, je li bio neko kod vas tamo? Da vidi rajski vrt. Da se budemo vratili. Pravilo vam je i to, koje je bio u svetoj zemlji, ne bi trebao da jede meso. To je hađiluk. I tamo je video gdje je rajski vrt. Gdje je Bog stvori Adama, gdje je Evu, tu je i Juda izo Hrista. Na istom tom mjestu. A bolesni koji boli od šećera, koji uzmaju inzulin? Pa ti koji su jeli meso, zato boli od šećera. E, nisu, ti su dobili od stresa, ja sam od stresa dobila. Pa što se nervirala? E, nemam zašto. Pa, gospod kaže, pa nešto si uzrokovala, razumeš me? U autobusu sam stradala, tad sam i dobila šećer, 90. godine. Pa si oni tukli mostove u Novi Sad. Pa dobro, pa eto, možda je toga, Bog dopustio da imamo i to iskušenje, ali... Trebate sve prihvatiti. Ja sam bio u Republici Srpskoj kad je bio rat. Pa je sin mi pognao 95. u ratu. Pa mi čerka sad umrla prije 16 mjeseci od raka želuca, od silnog stresa. Pa dobro, možda vam je to i genski. Nema, to nije na... Mislim... Možda vam je neko je ranije imao te takve vrste bolesti. To se prenosi. Znam, ali ja imam to na nervnoj bazi, to što sam dobila kad sam stradala, tad sam dobila, 90. godine. Da, jesi tad postila sve postove sredi petak? Nisam. Sad postim sredi petak. Pa ja, jeste, ali da si tad, ne bi ti to se desilo, razumiješ? To je tako. A može li to se prenese sa roditelja? Može, genetski. I bolest i greh. Gre. Isto, pa da. Da, ispostamo mi zbog njih. Kako da ne. Pa kako, možemo, kažu ovako, sveti otci kažu, od Adama i Eve imamo nasljedni gre. Pa jeste, baš tako. Od Adama i Eve, a ne od... Smo rođeni u grehu. Razumijem. Pa u grehu se začeha, u grehu me rodi majka moja. A u grehu živim. To je tako. Mi nismo latini pa da kažemo da nemamo greha. Oni kažu da nema i greha, su bezgrešni. Taj ko tako kaže, on se protivi. To su stare varalice. A? A to su stare varalice. Pa eto. Bog dopustio i to. Zbog naših slabosti. Ako oni nisu živi, kako mi možemo da se izborimo? A da se molimo za njih. Retko mi, ja mislim da mi Srbi najmanje posvećujemo pažnju našim precima upokojenima. Ne znaju se ni gdje im je grob, sestri. Nosimo svijeće, ne svijeće da palimo. Sve na to. I onda drugo uzimate te svijeće koje uopšte nisu prava svijeća, je voštana svijeća. Ovaj parafinove bele svijeće i to je da te Bog sačuva. To bolje nemoj paliti, već šteti ima nego...
Ali ko će to vama dokazati? A vi kad odete u crkvu, ove sveće skupe, ovdje 10 tam dina, e ja ću ono dinar. E, pokupuja ti ti opet. Pa dobro, ono je bar bila na Hristovom grobu, ali treba odnijeti voštanu sveću pa ja sve stati tamo. Voštana sveća je prava sveća, ovo sve drugo nije. Ja ne, uopšte ne dozvoljam da imam samo voštanu sveću. Šta će to? A sva crkva počadi od tog parafina. Bože, sad ti me ne možeš služiš službu čovječe koliko to štipa za grbu. Pogotovo gdje je mala crkvica, to ne možeš. To crn prestao bude će. A voštana sveća kad gori ništa. Evo. Tako je to. I kad vi, koliko sad danas, koliko ima sahrana, neće sveštenika da izvede. A zašto ne zovete sveštenika na sahranu? Nema veze, kaže on, šta ja znam, vaka je nemoj. Šta vas briga šta radi sveštenik, to je da ga pozoveš. Ajde. On je sve, dok ga god crkva priznaje, treba i vi da ga priznaje. I da izvodite sveštenike, da vrše opela, a da može crkva se moli za vaše pretke. Ne može crkva se moli ako nije urađena opela. Vi možete dati ime, ali nema tu, Bog vidi, Bog zna. Oće, može naknadno opela da se izvrši ako je sahranjena? Ako da ne, kod vaših sveštenika da odete izvete i da skinete te petokrak, da se zvate krsti odnat imaju, da tam odeš u groblje petokrak ako hoćeš, Bože sačuvaj. Kada? Kada uđeš u tursko groblje, ne u pravoslavno, Bože ti sačuvaj, ne je sramota bude. Ili dođete na grob, pa upali cigaru i stavi ovako na spomen. Bože, sačuvaj, majko Bože. Ne mereš da okadiš grob? Šta će mene dobro ako stavio cigare na ti, majko? Šta ti ja? Bože, sačuvaj. Pa ako je pokojnik pušio, oprosti mu Gospode, ne je znao šta radi. Treba se moliti za njega, da mu se ovo... A ne još mu to dolivati, razumeš me? I stavlja cigaru, Bože, sačuvaj. Pa kad krsnu slavu upali svijeću i upali cigaru i pomeša se tamjanica s cigarom. Pa Bože sačuvaj, ja vam garantim, ja malo, pretresite malo u vašim porodicama, svi koji je slava postala, mrsi u porodici je velika bolest. Evo ja znam, svi koji slavi svetog Nikolu, ne poštuju, vrlo redko ko poštuje, u porodici je strašna bolest, strašna bolest. I kad kažeš da je to zbog toga svetitelj, sveti Nikola je oštar svetitelj, on je jarja tuku na saboru. A kamoli nas neće da šiba koji to ne radimo kako treba. Zato što jarje vuko crkvu jereš. Pa su ga raščinili zbog toga, a sveta Bogorodica kaže nemoj da mi dirate, kaže svetog Nikolu, kaže da mu vratite čin. A vidite sad koliko ja, Bože sačuvaj, ja dođem na slavu, onda nemaš ništa posla da pojedi. Što si me zvao, Bože, kaže, jedi, kaže, šta ti jedem, čeče, nisam ti eretik neki, Bože, srče. I sreda i petak, ništa nije ni zastavlja to. I to mi se desilo, dođem ono sreda, nemaš ništa posle, Bože, srče. Kaj je to slava, čeče, pa vi gozbu možete napraviti kad doćete. A slava ima smisao takav, ako ispoštujem ono kako jeste. Znači, ako je posle, posle ti da slaviš. Ako ti slaviš slavu, ono postan dana ti mrsiš, to je ručak, jedno. Ručak možeš napraviti kad doćeš, pozoveš kumove, prijatelje, rođake, zakolješ prase, gajbu, piva, eto, veselja. A to nije slava čovječ, slava je znači ima svoj tačno dan i kakav dan, takav dan. Je li tako? Jeste, ali što onda ne pušti? A onda kaže, dođu mu gosti, meni se žali, onaj, kaže, pa moji gosti neće da jedu krompir, neće ribu, kaže. A nek poljube pa ostavi ako neće. Pa gosti treba njega da ispriši. Kada ugladni, pa da viš kako će jesti. Mi smo bijesni, silni čovječi. Mi bacamo hranu. Najviše mi bacamo hranu, čovječi. Puni nam kantener leba, čovječi, kukamo kako nema. Otiđite pa vidite kako spuni kantener leba. Nećemo da jedemo od juče leb, kaj je bajat. Ješćete mi baje bajati, samo polako, kad gosti ne pustimo, vidjet će mi. Ali ćemo mi iskanti onaj što smo bacali, pa ćemo vidjeti. Eto. Kad se šipo. E tako, znači, na slavi da ne pušite, da kad je posna slava da postite. E tako. E pa da viš kako će onda blagodat da bude, kako će taj vaš svetitelj koga slavite da bude zaštitnik vašeg doma. Vi ga isterate sa nemoralnim životom, sa pušenjem, kad
kađa volje cigareta. Kako će onda duh sveti da bi tamo u vašem domu kad vi kladite cigareta? Red pa se ko sveti od vas da uzme kadionci da ukladi kuće. Nema vas troje da radite. Boga mi svake nedelje obaveznika je praznik i sve. Od kakve do... Trebala bi svaka nedelja to da se radi. Svake se kadi kuća. Prvo ikonu, pa onda sve. Slavstvo, pa onda ide dalje. Eto, tako onda. A oče kad dođe gost za slav, pa zapali sveć, ovaj cigaretu, sveć, šta da radimo s tako? Slušaj, meni dođe ovdje gost. Napolje, meni dođe ovdje gost zapali, vidite, ja lepo stavljam na pisanje. Od sveću ovde, zapalim. Ovdje se kadi tamljanom molitvama, a ne duvanjskim divom cigaretom. I sad ja više njega ne zovem, to mi je brat, ostrica, ali ga više ne zovem na slavu. Jesam ja tu nešto grešna? Kako grešna je, bit će ti zlatne ruke. Da, više ga ne zoveš. I možeš njega da pozoveš, ali lepo kažeš, našli se kući ne puši i on može, ako je pušač, izađe napolje i ispuši cigaretu. Da, dok ne popije. Kad popije, onda počne malo. Ti ugasiš, kažem, možeš, baciš ga napolje. Baš tako. Ma svoga ne zove. To je tako? Da, da. Još on kaže, to je kaže dobro, to je dobro. Još on mi kaže, to je dobro, to je dobro. Pa slušaj, on je, ovaj je sigurno, to je, pa sve ti oci kažu da je cigareta prvi stepen droge. Da, da. I znači, ne može, on je ovistan o tome i ne može da se izbori, a i neće da se bori s time. Da, da, da. Ako god hoće, može da ostaje cigareta. Da, da. Eto, ja sam malo pre rekao da ne prišećem pušače. Tu je bilo kod mene, njih je dolazilo pa jedno stotinjak koji postoje sve postoje sredi petaka, bili se pušači. I kad sam ja prestao da je pričešćim, sve da ne ostavio. Bez molitve. Pa kaže, ja sad ne mogu da se pričešćim. Ne možeš. A šta ti bi na jedan put varnava? Kažem, išao sam da se ispovedam i duhovi mi zabranili. Pa što si išao kod njega? More mi ja. Ja tražim. Ja gdje god čujem da ima strog duhovnika, idem kod njega da se ispovedam. Šta ću ja kod onog koji je labav? Ja idem da spašavam dušu, da mi zategne, da me nauči. Onaj koji je labav, ne merete naučiš. Ja labav idem kod njega, on labav kod ja, šta će? Kad se udružimo ništa. Kad idem kod strogog duhovnika, pa on kaže, ne može tako, ne može ovo, ne može ovo. Ja poslušam, eto ga. Nemoj da pričešćeš pušače, ja poslušam, vidim. Njih stotina ostalo do cigare, viš koji uspe. A svi su se bunili, a sad su zahvalni. Svi su se oni bunili, jao, pa kako, pa šta sad? Pa onda mi traže blagoslov tam da se pričesti kod nekog drugog, kaže, ja ti ne mogu dati blagoslov. To, ako hoće tvoj svešnjak te pričesti, to je, on će dati odgovor Bogu za to, neće, ja, ti se pričesti, ako smatraš da treba. Tako ovdje za slavu Svetoga Savu, mi služi smo svetu liturgiju i poslaše mene da ispovedam. Mi koji god bio pušač, ja nisam dao da se pričesti. A niko neće bez blagoslova, zamisli. Ja kažem, ako ti smatraš da se treba da pričestiš, evo i mi, ja ti nabranim. A ja neću bez tvojeg blagoslova. A, tu je problem. Znači da ja tvoje breme uzimam na svoje leđe, na svoje vrate. A ti neće ni prstom da mati. Ni da se potrudiš, ni kaže smanjit ću, ni želim da ostavim, ništa. Nego jednostavno tako živi u tom poroku grehu i mi to razrešavamo. Mi to ne dozvoljavamo, slava Bogu. Bolje malo stada, ali odavno. Oče, hvala vam svemu, oče. Nemoj da osuđujemo druge, nego da radimo na sebi.